Hvis man mikser noe kappet. Vi dømmer av det, vel? Tusen takk. Faen, nisam očekivao da će tako brzo ovdje su bili, bret. A ne, da sad ovdje luka. E, jako sam, brate, jako sam s ultijem dešovu, znači, jako sam dešovu s ultijem, on je mene firovao. Stvarno ne znam kako, ali... Drugog Drake-a, uzet će drugog Drake-a. Znaš u koji su prednosti sad kad uzmu ovog Drake-a? Oni su, brate, mnogo gori od nas. Znači, ovi ljudi su mnogo loši igrači. Znači, ovi ljudi su mnogo loši igrači. Timski, mi ne igramo timski, to je problem. Da, viš da idu zajedno. Mi tako sere da je to strašno, brate. E, aj sad da se šibamo, dođite mamicu, ja kad ih dignem sad, gledaj sad ovo. Ajde da vidimo koliko su ludi, brate. Ajde čekaj mene i moju ulucu, jel ovo sam ih ja sve ne hitam iluzono. Mogao bi jedan AP item otići to na kraju rabat na ovo. Tu sam. Što si mi to uradio, brat? Pogodila je mene šica, brat. Kurvinsku, bre! Ne mogu, brate, ne mogu! Uvek mene ulta, ja ne mogu više da ranim s čemu. Nije to, nego nisam je ubio, bre, si joj koliko imala flashen, se bacim, brate, i ne ubijem je. Mrš, mamu, ti jebem usta, ti jebem, mamu. Srušite im kulu, jebem im sve, im jebem, brate. Ja ću ti uvijek buva, pošto meni mana jako brzo odlazi. E ti sad pazi na to, pojde ti seti. Koliko sreće ima kurva, kurvinska, mamu joj jebem bre. Pomozi mu, trči ga gore. Trči, može da se ubije. Opet, ljudi, ovo je 76 ulti na mene, bro. A si me istripovao, matari, sad kad si došao par od mene. E, treba mi ovo. Treba mi 1800. Od kad je počeo game, on je svaki ulti na mene bacio. Znam, vidio sam. Možda imam dosta za oba dva. Pao sam. Nemoj da se biješ sad. Trebamo baš svi. I to ja uletit prvi. Čekaj me 25 sekundi, brat. 6 puta sam umrao, brat. Vidi Yumi što gađa, brat, ulti. Pogledaj Yumi u ulti, brat. Pa ja Yumi nasim. Ne mogu ti pomoći nikako, brate. Ma Yumi mene hila, kako dava. Opet ovaj ima ultu. Ali što ima ulti, nego što opet na mene, brate. Jesi ti, brate, ne vidim te. Joj, Yumi, pizda glupa. A, kad je on došao ovdje, ja nemam vision. Set. Daj uzmi Executioner's Calling opet, ko prošli game.
sve da uzem. Sada, vidi, ova, brate, Orijana koju sam ja demolirao na midu, brate. Ja sam nju, ne dobio, ja sam nju demolirao, brate. Ona ima 7-2, brate. Tau, bože. Nemoj da baciš ulti na jednog čoveka, ali. Čekaj, nek se skupe i baci ulti na ovu, kako se zove. Baci ulti ili na ovu rešicu. Ja bacio bez veze ulti sad, bet. Ne, nije imao on cooldown, relativno brzo, tako da... Ma imam 40% cooldowna, pa... Pomozite mi, ali... Možete sami, možete. Super. Idemo zajedno si preko zida. Ili ne. 20 sekundi mi je ulta. Ubit će te, bježi. No. Tam bježi ti. Ojebo sam ti mater Isuse Kriste, šta je ovo? Ti počeo bre, mrš kući. Da će lupio na jedan. Sad može, sad im se može. Leću sobom, diži ga. Bro, spasio si ga sad. Imate li to šijenci, imate kill, to je Yumi, imate Yumi. Ne, sad god osaka, sad se vraćali, sad ništa. Nema Yumi mane. Pa je Yuma ovo... Pa ću, pa ništa. Yumi ništa ne healuje. Pa kad nema mane, a i nema iteme. Budosno žuti mač. Da. Goga na topu, jebali mu mater. Šta on ima dvije mog grada? On se kao healuje. A da, zato treba taj execution nešto. A ja krećem. Ma veze, ne krećem. Pa ja ga uspeš ti dignut, ono. Sad ti vrti šilu. Gled kako se je na healo. Hila se u kurcu. Uvrti. A ne da idem... Uvrti da si da radiš čovječ. Htio sam da odbranim, brad. Ne, odpao si, brad. Trebali ste odmah se pošibati. Ne padamo, vinama. Hvala. Da, bači si ti ulti, bači si ti ulti. Ovo ne zna baci ulti, kurem ti se ako zna da baci ulti, ubiješ me, brad. Vinate. Pa ne, ja tako zajebali smo ostale, trebali smo težimo i ubili smo, uzeli smo 3 hila, smo bili u plusu i mi smo ostali da se bijemo ko retardi i filmar da gaš. Ha, Yumi ulti, brad. Yumi ulti, brad. Izvrištiš i tako, retardu, kako možda ne... Razumeš, šta drugo, brad? Ništa, čekajte mene, ovdje su 7 sekundi. Mogli smo da ih... Ej, oni mene tope, ja ne znam kako me tope, brad. E, Tera, nemaš ništa za kriz zabon, imaš jedan item, nije ti se zvuk tako zato. Pa ja ne znam šta da sklapam, brad. Čekajte, meni treba još malo para. Samo se nemojte tući, samo defendajte. Ja moram da rad, da brate... Da farmam, brate. Pusti mi ona top, nešto nam treba za item, bilo mi blue i to. Ozem blue, akurat. Okej, još malo, još jedan lane. Da, oni imaju više farma od nas, po 30 na svakom lane. 20, 30 na svakom lane. Mislim, sada.
još sam promašio najbitnijeg minjona, o majku ti vem. Ma ne moguće, ja sam na baronu. Nisu, nisu, postavio sam ovo, bro. Vidjela. Na koga su, na koga su? Alopcijana. Nije na mi, na vas. Obedva sam, brat, digla sam, jesam. Ne, ne, ne. Samo ja uđu da vas pasim, bože, stavljam. Bežite, nemoj da se bijete, brat. Dobro, bro. Hoćeš sve item da slopim ovo ili ne? Nemoj, spali nekog tanka, bro, ubijaju te kobe, nemaš ošto je healthy, nemaš ništa. Više healthy ima Lucija na tebe, bro. Da te slapam, dead man's play, a? Spoji, brate, možeš dead man's play, bro. Da, Lucija ima više healthy nego ti. Entra magic resist sad i možemo čak vjenat. Ala. Treba da uzmemo, brate, drift. Ma 2000 healtha imam, stvarno ima isto healtha ko ja, brate. Ajmo na drifta. Nisi nikakav tank, nisi uopšte tank, brate. Uuu, taj nam drift treba, pogotovo meni. A neće tići. A boga mi treba će i tijeno. Sad ćemo većega, većega ubit sad. Ništa sad, ništa. Pazi, pazi, pazi u bušu. Svi imaju, aj jedan, da, da svi imaju ovo. To ovo. Ček, ćeš... Ne znam koga da napadnemo, brate, treba ješica da padne, a? A, da. Da. Aj! Nemo, ostavili ste me, matari. Brate, napali me, šta da radim? Tako mišli ste mi. Ja ih ne mogu se ultat kad imaju taj vrag. Ti si baci ulti, omašio si, brate, s ultijem. Pa flashava se, šta bi ja? Dobre, budala. Redemption, ulta za dice. Redemption, bravo. Nego je, ovdje je sad jedini problem. To je to, pala je. A sam pao i ja. Okej, možete hudu. Ali su oni svi pali sad. Toči top, čim zatvoriš toči top, brate moj. Znam, znam, znam. Da viš da pao pao. 5 puta sam umrao, brate. Okej, ali teamfight vinamo. Ovo smo sad vinali, samo zato što sam ja nekako promašio ult, ali nema veze. Treba mi magic resist. Opa, evo ga, sad se teleporta na top, čekaj, nisi te vataš dizanje, čovječ. Udali ga! Sad ti treba odigneš njega, razumeš, jebi ga, ti će bačiti se... Ne omene, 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 omene! Sam ga tu uči. Beži, brate moj. Idu uči od njega. Sad sam u njega? Bravo. Da. Ovo, la minje 30 sekundi ulta, ovo je super, ovo je odlično. Dobro, nemoj... I uradi, uradi blue još. Pusmeni. Aj, treba i meni malo farma, brate. Idu džungu. A dobro, a tebi će sad, evo, blue ti je sad skoro živ. Evo ga. Kuć, meni treba ovaj magic resist, dajte mi vinama, jer oni ne mogu se odjednom, pogotovo ako ja tankam sve. I ako se zaletim opet u njih. 30 sekundi je meni ulta, to je malo. Ajde, tu vam padni ga. Krećem ja, malo sam daleko, ulta mi je spremna. Idemo ja od uzgora. Samo pazi, imaju svi imaju ovo, vidio. Da. Okej, nemaju shield. Ajde uleć. Ne, gotovo, buci. Sada ćemo mora pojaviti. Ej, Orianna je na botu, ajde kubijemo sad. Sad se pojavljava. Ja ću bit s vama na midu zapravo. Teleport mi je za 40 i nešto. A mene, ako se je tultao sve vas, vi ste mrtvi. Ne može, brate, kad su ovi debili. Gle, oni su krenuli sa mnom, ukrenuli si i pobegli, brate. Došli kao da vam pomognu, brate. Krenuli na Orianu ili nismo, brate? Ne, bila je pojenta, ajde da se bijemo Orianu ime na botu. Znači, ne da ubijemo Orianu, nego da se bijemo teamfight sa njima.
jer nas ima 4 na 5, razumeš, dobijemo team fight, to je bila poenta. Ja sam krenuo na Orion. Gotovo. Gotovo. Možeš jesti plakat sad. No, ovdje su inhibitori bohte. Oooo. Drugi lose game, super. Ajde, defender. Ja sam da peti sam ide. Al svi imaju taj shield. I godine da je ovdje kureci, jel što niko ne napada. Ali bukvalno svi imaju shield. Daj, ljudi, ješ, ubite! Ja, brate, problem ješ, problem je što Liumi nijednu nije bacila lepo, brate, kako trebalo. Oni su nam otvorili sve tri strane, brate. Ovo sad sjebano je lako. A Drake ovi ovde. A Drake za... Drake-a. Odi ti na... Bojan imaju 3 Drake-a, zato su jači. Mi je ovo ako pobedimo, ja ne znam, bet. Ja se nadam da doćemo, ja idem na bot. Samo ubite Drake-a i to odlično. A ovo su oni nam otvorili sve. Aaaa, sad sam set se teleporta i enda game. Sad boj da tankam ti kus. A on će sad barona imat. Gle, ubit će me kripovi. Sada će minjane ispušat. A gledaj, ako ne ube Luciana možda možemo nešto. E pa niko njih nema ovaj, ja ubim. Eš. Sve sam promašio, brate, sve. Drugi game u promosima, ovdje u školjku, super. Bronz, Yumi, daj, jebem ti Yumi, broncara, idem baš vidit koji je rank, koji je bronz. Još jedan lose i ispadam iz promosa, super. Hvala mi te bogovi, izašli ste. Ti jebem botlane glupi. Beskorisna Yumi. Ja sam loše odigrao. Ja sam loše odigrao materi, ali oni ništa nek su radili, brate. Ništa, idemo dalje. Još jedan lose, ne da bog. Ne, ostaš jedan jedan pomoć i to. I meni isto, ako sad lose-am gotovo, jak ne, idem dalje. Joo, je.
Kako si upisao na streamu, brate? Pita Cone ili? A? Pita Cone ili? Ja bre, rekao da vidim kako izgleda. A. Ne, to sad ću da vidim. Accept. Ne znam, brate, gdje mi je, ne znam, gdje gledam. Fane! Tako upisan na streamu, brate. Nisam stavio nikakvo ime, tako da ne znam. Obio sam bot video, oh, bož. Da, bre. Ja mogu da ga nađem, bet, kako to? You can't KC for long. Right. Ne, ja ne mogu da nađem stream, brat. Sad ću da ti nađem. It's not how much time you have. It's how you use it. Nikdo žali. Mid. Ovo me pitao, kena i gobot, vidiš. Kena i gobot. Da, da. Ma ja sam ovo vodje, bo ne bi se mu ja davat mid. Nek mi se naduva kurca, odnosno top. Sada ja igram na top. Sad ću ti reći kako se zove, ja ne znam gdje se to gleda. Autorska prava nije komentarija, analitik. A nastan te, nastan te, da mi can. Je rest. Opa, neko dođe, lijepo. Ne mislim da biti svoj znači u bokte. Znači, Cone, ti mene čuješ na YouTube-u, brad. Čuje se kad se nerviram jako, brad. Hoćeš mid ili top, što si rekao? Jeli, Miki, hoćeš igraš mid ili top? Pa je budem ja to opak ne bavno i neko je izašao, opet. Ovdje da pobedimo mamicu i njebe. Koliko ja LP-a imam, brad? Realno da ne možemo da uđemo u game, da ću se... Da li realno? Ako bih me ne mira. Sad ću idem Vega rano, vidim. Ok.
Najbolje igra je ovog, brate. Ko? Ja ti si, brate. S kim? Sa ovim, brate. Šta je ratno to pogukte? Ekom, da, bolje si, realno, brate. Ovo ima ganovira nego. A niko ko će vadi game, brate, Morgan neće vadi game, brate. Ovega igra hoćeš, ovega neće. A, brate, slab je, nekako je, brate, mali, brate. Kako ti objasnim, brate, mogu brzo te ubiju, brate. Evo, Katarina, protiv Katarina. Pa razmisli, brate. Zvi nekako će vadi game, brate. Ko je jak. Mada ti je bolje kao Katarinu. Najbolje je Galiju Katarinu. Pazi, možeš, brate, možeš... No, možeš Galija pa na mene da skočiš kad uletim, brate. Galija. Najdem ja opet full tank jebeš ovo. Katarin, brate. Ja ne znam šta mi se igra full AP. Možda igraš AP tanku, brate. Ma budem prvi item išao AP, dalje tank. To mi je plan. Aaaa, kill! Da ti jebem kill, ko te stvori? Ako hoćeš da ideš protiv Katarine, ako ti lakše. To je zapravo... Ajde. Ajde. Šta? Ajde. Kako god hoćeš? Možeš. Popovice ste uzeli teleport, a? Da, da, pa ja idem teleport i na njegu i na dopse. Zato što ima skinjić. Uvi ga hekarin, bate vatreni neki zajebani, brate. Koliko oni imaju APA u timu? 3. Alo. Au. APA, pa dobro, šta, Magic Resist od samog početka i to je to, brate. Pa da, al sam što je glupo što mi ni jedan Magic Resist item ne daje cooldown reduction. To je glupo. Kako ti ne daje? Pa nijedan ability power item, ovaj magic resist item, ne daje baš nijedan onak da ti daje cooldown reduction. Pa ne daje ti 20% ga biga, ali imaš po 10% dosta itema. Šta da, od magic resist itemi? Da, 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 imaš po 10% cooldowna dosta itema. A ne, ja znam to. Sad kad sam kupio prošli game abyssal mask, nisam nikakav cooldown dobio, pa sam ga prodao, pa sam kupio adaptive helm, pa i nisam dobio. Imaš bre i na spirit visažu, imaš i na... A spirit da. Spirit to da, to znam da ima. Ne znam baš koliko ih ima. Zapravo idem ja na to, ništa od toga. Dobro. Magic Resist, cooldown reduction. Imaš i Adaptive Helm 10%, Abyssal Mask 10%, Spirit Visage 10%. Mav. Mav 10%, brad. Ja, dobro, neću na Mav dira. Pa dobro, kažem ti, eto, Mav ima 10%. Ništa, prvi item ću uzet, zapravo to je Kayle, ona radi, ona je ko Jax, pola damage, pola AP, većinom damage. Ona će sada padne sine, kao zver, brat. Ja mislim da je većinom AP. Da napadnem mid, ili da napadnem, brate, mada mid mi je, brate, mnogo mi je blizu ova kulica, nemam prostora da se zaletim, brate, pa čovjek. Preko ovog pređeš, jebiga. Ideš ovuda peški, ideš ovuda, ovuda, ovuda i onda ovdje upališ magiju, ovdje upališ i pređeš samo preko zida i... Da. Da, probat ću. Idem ja zapravo prvi item Frozen Heart. Probat ću zato što ona, brate, ona je squishy, brate, što si kaže možda padne, brate, a ti, brate, možda skočiš, taman će dobiješ drugi level, brate. Možeš ići ja drugu onda.
Ali bacit će ona flash da pobegne, ali nema veze, bar da je čačemo, brate. Obrati, bez flasha je posle lagnog ganka. Nije dobro što je Kayle u početku melee, nije ranged, to je dobro. Ti ćeš Kayle da ubiješ ko konja, brate. Topi, a? Ma nije što topi nego što sam promašio prvu, bože ostale gače. Ja sam promašio 3 farma, ali sam iskreno na to, pa sve to tako. I povušao sam, ima. E, moj brat, ja tamo teo da ti pomognem, brate. Ma nema meni pomoći, da. Što si tu radio? A, to si ti. Mamu ti jebem usta, brat. Udario sam je, brat, jednom. Nemoj da se šibaš, idem da farmam, brat. Hekarim ti je tu, pazi se. Nema magiju, nijedno, čekaj. Ako će regalno, prešao da čekaj. Ide hekarim na kof. Ne znam da li ste video ili samo tako, brate, pretpostavlja ga. Ma vidio ga, vidi ga. Ma hekarim ekrano. Pazi, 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 Johnny, tu ti hekarim, brate. Gde? Ovde, ovde, bije, brate, krabu. Bije krabu, ali uletit će ti, verovatno, brate. Dobro. Evo ga, vidiš da šiba krabicu, brate. Sada bivam ove trade-ove, ali hekarim tu, pa ga neću riskirat sad ništa. Evo ga, dođi, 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 imaš kill. Udari, udari! Udari ti je... Udari ti je... Znam da si tu zbog creepova, da znaš. Ajde, prva! Tako je. Već imam 0-2. Isto kao prošli game. A ne, zapravo. Ne, ili je prošlo pretprošli. Jedan od tih hit. I ovaj sam dobinam ovu. Ne, nije ova posljednja u promoći. Nije bila. Meni isto ako izgubim. Tako da ga jebi. Mislim, ako ne ide protiv karte, slobodno... Kao dokle praviš damage toliki, brad. Koliki ti je range, pička ti, materi? Dobar nam je, brate, dobar nam je bot. Ispratili su me, svakim čast. To si rekao sarkačno, ali su stvarno ispratili. Stvarno, brate. Stvarno su, znaš da su došli, ja im pingovo jednom, oni odmah uletali, brat. Bilo bi lijepo da Pikata sad ne ubije i 4-1 je. Ništa je dobro, ne. Idna top, četvrvo kažem. Šup. Šta? A u Canon je sad. Rekao, hodi na top sad kad popijemo Canona. Ja ću na katu, ti odi na top. Ova ima 6. Ne, ništa, ništa, tamo bit ću. Ali kata ćeš vidjeti game. Ma kata će pušit kurac posle, evo vidjet ćeš, bet. Da sam je mam, bet. Ja imam free kill sad na topalja, nam jebene mane. I još je sad ranged postala kuja. S
Sad će da ti dođem da ti gankujem, brate. Ako skupim dovoljno mane, možeš. A mada imam mane dovoljno. Ja sam mi zalagao, ne znam koji kurac da te bacam i magije po sekundu kasnije. Ajde, ja puštam da pušam. Ali vidim da je ošla back. Da, ošla je back, ništa farme se dalje. Ne čuješ? Čem, čem. Sad ću ja doći na midu, mi sa tebe ti možeš... Ne, ne, samo ti biti na to. Onda dobro. Ma mogu ja tebi i gankat. Nije problem. Joj, da li da idem na taj Abyssal Mask ili ne? Jel da idem na Frozen Heart? Abyssal, Abyssal. Ja ću full tank da idem iteme, brat. Dobro, onda idi prvi item protiv AP-a. A da, Spirit Visage odmah, bat. Nije Perm Champions take. More magic damage, au. Au, to je dobro. Jemo ju. Daj vode mi preko. Ne. Bravo bre, legendo, bravo. Ja ću krabicu da uzem. Ona se flashala, to je dobro. Ona se flashala? Ja bih reč da da. Nemoguće da je tako daleko prileta. Skoro je do reda pa ošla, jebe mi sve skoro je do reda pa ošla. O, pa ja imam blue buff. Oooo, Kale. Dolaze ovdje. Oooo, šećeru. Aj, Kane dolazi jak blizu. Sad ću, nisam blizu, ček da završim ovo. Šećeru. Kud bježiš? Nemoš meni podić, Likuša. Gle HP! Gle HP! Gle HP! Aaaa, jel pala? Nije pala! Pala je. Koliko si slab, brad? Nisa, ništa slab, ja nemam brzine sad. Če ti si govorio za njega ili za mene? Za tebe, brad. Nisi imao AP-a, brad, dovoljno. A gled, prvi item Magic Resist iz buildom i idem dalje. O, će mi se tako teleportat sad. Sad će mi se teleportat, negdje na Tokio još će. Napadni je da bacim ulti na tebe. Ma nemoš, nemaš ti range. Napadni je ulti, napadni je da bacim ulti na tebe, ej. Kad dođeš do tu imat ćeš range. E, ali nema Kale, tako da se pazite. Tuci je, tuci je. To, bravo mač, to je to. Imate bravo. Ne, ne, našla dobro. Uuu, neće valjati. Ne vez. Jebem ga, usta ga jebem. Nema veze, si uzao kill, uzao si, treba si izvučiš malo, ne vez. Sad je ovako će. Koliko drugo je to, brat? Ja, brat, ne. On. On ili Cone, brate, varijantica. Cone zna da podrije jako. Teleportom ovdje da gubimo ili ne? Kako hoćeš. Teleportuj se, istepaj ga, bre. Pa ne, jel vredan da se teleportemo za njega ili ga ubiješ sve jedno sam? Nije vredno, mogu ganju solo, ne brini se ti. Pa brate, što... Što nije vredan, brate, ne zajebaj. Jesi vidio, Johnny, ti možeš, brate, u mene da skočiš kad ja uđem u nju, brate. To je dobro, to sam ja kapirao, brate, da uradimo. Sad kad sam ti rekao, brate. Ako treba doći u opet na mid. Nemoj da računate na mene. Radim blue-a, treba mi blue, brate. Znači, ne računajte na mene, brate. Da, ja krećem na mid lagano. Nema veze. To je Hekarin, brate. Da. SS. Ne da, evo Kater.
E, ovo nije na blubaka. Kako ti može te uzeti? Bravo. Nisam vidio da si to ti, Johnny, brat. Ako je, bre, oduzemo, bre, oduzem, brate, neku... Neku laganu pričicu, razumeš? Drake-a imaš sad. Nema, bre. Nema ovaj lošo back. Ja, pušiš me kanu. Pa nije baš lagano, ali vidit ćeš. A gle. Uzeo sam prvi Magic Resist item, tako da me zabali kara. Pa ja sam uzeo tako da sam, brate, imam, brate, Boots Magic Resist. Ja sam uzeo Magic Boots. To mi najjeftinije, brate, sad ću da sklopim, brate, pola Spirit Visage, lagano. Ovo ja sad što radim kati. Da, sad je to, brate. Sad smo se vratili, mamu joj jebem, ajde nek dođe kurva, brate. Ovo, pa ti nju vinaš, to ovako treba reći. Da ide mi naš. Jednog se ova drolja ne napide sad. Evo, bit će me, u tank. Imaš kill tu na kati. Ja trčim na mid. Ništa, imaš kill na kati. Samo ostani na lane-u, tako. Ostao si. Ja multi je stvaran za 15 sekundi, tako da. Neee, Control nije stavio na Heralda, pička. Ništa. Došle. Došle. Ovo će i ovaj Control sad. Majko, jebem, pa se stavi tu. Napadni ga to na midu, da će baci multi. 5 sekundu. Nemam... Breaker radim. Herald na botu, je. Sva, trči bot, ljubiti vrat. Krenuo sam, gada. Zašto mi zvonite, vrati, šešće kuće, nema da mi smanje. Jel imaš te report? Bravo za tebe. Halo. Evo igram lobby, da li kaži? Igram lobby. Bravo. Ej, da kata, pazite, ja nemam mane. Nek dođe sad, kurva, čekaj da uzmem ovo. A meni ovde top sad. Ajde, kurac. A možda stignemo uzet kulu na... Ma ne stignemo. O, možda stignemo. Možda. Sad ćemo da uzemo kulu, sad ćemo da uzemo na kuli, brate. Nijemo kulu na botu. Pazi gun. Ne mogu skočiti na tebe. Dobre, kata, nema clash. Al mrzi se. NEEEEE! Ne mogu da verujem šta se desilo, bret. Loše, bret, baš loše. Ma nema vez! Ma nema veze, ma samo red! Sad će ono da pada, ja sam bio, bret, ja nisam mogo da se, brete, da se napravim, sad sam se napravio, brete, imao sam 2000, imam Spirit Visage ceo, skoro ceo, fali mi 150 golda. Da, bot nam probeđuje hard, tako da... Ovo je... Vidi na ovo stisne može koje sam ja debeli. Pa nije baš da nam pobeđuju, brate, kako misliš, ali... Probili su. Bije, sad vidim ubiju ih tamo homajmune, 2-2 ih šure jako, nego dolazi im hekarim, baš dosta mi dolazi im hekarim. Zbog toga se još uvek drže ovih pegeri. Da sam imao dizanje, ne da bi pali, bad.
Sad ćemo da je ubijem opet na poli, sad ću da dođem da je zveknem opet. Kale se teleportava, tako da se ne morate za to brinuti. Pa ne mogu da verujem koliko će put ovaj da me gankuje. Kako je dosadan, brat. E, mene lagano. Sam trči. Znači, brate, koliko je dosadan, čovjek me gankovao 550, kako dobro igra lig, brate, svaka mu čast, brate. Kako dobro igra lig, brate, ovo je, naravno. Svuda je lig. Au, 150 farma ima Kale, brat, jebaći na malo. Da, nešto sam mošao na bot pomoć. Mi hitalo na malo, biti jedno. Evo mene na mid. Mene hekarim nervira, čekaj, idem brate gore da ubijem ovog, brate. Možda ga ubiješ ti. Ima ult, ubit ćete, bježi, ima ult, ubit ćete. Pa koliko mi treba da dođem, brad? Idemo moj smida. Ja trčim. Ovo ti kurac, bre! Blizu sam. Amatori moj, brate, ko tankuje sad, jeli? Ko tankuje sad, brad? Ko je glavni Maja, brad? Idem back, ja moram back, vidiš. Nula mane, nemam ništa. I hekar im je tu opet. Ovo jebe njega Tristana. Glavo ona nju gurne. Što se bijete 2 na 5, brad? Ne, ne, Tristana, glupa nju gurne. Od mene. Odnosno u drugu stranu, skroz. Gdje na njoj mater. Znači ženske gurne u turet i ova sezonja. Pa jebe mu sad stigle te 1 na 5. A zato što me bala kurac. Treba da izgubim obet. Trenam Drake. I to ovaj nam treba baš. Pingu im, brate, da krenu na Drake-a, brate. E, brate, nemaš. Ma, boleće me kurac, veruj mi. Znaš kako me bole kurac? Niste svesni, brate. Žaba ga joriš, navlačite samo, evo ti je Vayne tu, brad. To je to, samo može sa... Ako je... A ne mogu da verujem da sam omašio! Trebaš nam malfight. Ma ništa, kreni se, pa idemo, neće se bijem, brad. Slab sam još, brad. Se naštrkamo sad, koji hebe. Imam osjećaj da će kill da bude prefidan. Da, imam, a beskoristan. On se polar na troljak.
A šta je, jesme se usrah sad? Sad ti umro, brat. Oba, kill. Potrgano. Bacila flash, može ga dula, brat. Jedan duz na reda, Johnny, nemoj se biješ. Ti materina. Evo ga hekarima ovde, pazi. Trebaš na Malfeitu tuči, brate. Znam, čekaj, trebam 50 golda još. Mnogo bre farmaš, mnogo se builduješ, brate, a mi... 220 farma. Ima još malo, 3, 2, dolazimo. A me topi, matari moj. Kilo je se, mnogo pukli smo mi ovaj game, ne možeš. Nijem ništa. Pa le. E, kao da skoro mrtva, ljudi, halo. Ono baš je ono. Nećemo da ga jurimo, aj probijamo neku stranu, brat. Evo ti na hili se. Evo ti ovde. Moram na Drake-a još par sekundi. Oni imaju za sad sve jednog. Ja ću pušat sam. Oj nam treba. Ala, znam ovog lika na topu, ala. Igrao sam s njim jučer ranked. Znači smo se random ovak. Tek igra na Asus, znači gdje je Deskorek, sam sve šta radio sa tom farmu. Nije, bacio sam, brate. Ale ja sam se kvrtu smrt. Beži, beži, navlači ih, navlači ih, navlači ih, ali gore na sebe, gore, gore, gore ih navlači. Ma nemam put, bok te. Nemam matureta ovdje. Beži od mene, glupačo jedna. Ne pa će ti doći. Al će kurac! O, brat, šta ti radiš? A kojiš, ja imam ovu masku, kojiš, ja imam ovu masku, a ništa. Užiš, znači... Kurca maska radi. A dobro, ovo mi je prva smrt, ali opet je šadom dobila. Ne znam koji item da slopim, brate. AP, za Magic Resist, a? Još jedan, brate. Da, idi na Adaptive Helmet. Kako se piše da D? Adaptive. Evo ga, evo ga, evo ga. U, materijal je jak. I ti probaj glavno držat duže duplove. Znači da ćeš dobit više rezistenca kad dužiš. Pa da, da, nema pojma, kada dužim kad nema nikog porima. Čemo na Kayla. Kayla u stvari. U, bravo! Nisam mene. Hvala da sam bar tu sad da ultam. Ljubite. 1000 shutdowna. Trolje. Pazi, otiće iza. Otiće iza, najpak će se baciti. Dobro.
sad dođete na KO. E, po Arona imamo. Ma ne, probijamo, alo, bolje probijamo. Baron, alo, Baron, slušaj me. Ajde, krenite. Evo mene. I ova ljudi, aha. Tu se. Kako sam dobar našan šadom, dobim sad. Bacim ovo samo. Ma dobro, bac to i beši. Okej, okay, imamo ovo, sad mi treba još Magic Resist, znači Adaptive Helmet. Odlično. I onda kad završim Adaptive Helmet idem na još Magic Resista. Koji što oni imaju tri glavna damage dealera, a ja imam malo armora, a meni treba armor. Ja nemam armora ni malo, brat. Osim da je 3% armora imam, a Magic Resist mi je 62. Armora imam 84, vred. Kako je jaka, ja da je mnogo jaka, brad. Kill je jaka do jaja. Gle, kako je spašava, ono sve, brad. Da, spašava je kurac. Šta je bilo, matori? Imamo Barona, pušamo mid. Ti se pazi, Galio. Ja pušam bot sa buffom, imam ja telefon. Može, može. Ova je ulutala. Ja sad otišao, ja bi sad otišao back. Pa bi se teleportovao na mid, pošto nemam health. Da biješ, ima ova je KL ovu uništila. Ima Infinity Edge, koji kurac. Ajde, idem, idem. Samo da dignem nekog. Meni je ulta za 3. Ak nekog dignemo kill, ne može baciti ultu. Oda je bar lig hita. Dobra, pušamo, ne mogu kak defender. Trebali smo. Evo ga. Bravo, dječki. Aj, nek uđe na kulu, nek uđe na kulu, bacim ulti na njega. Imamo minjane, imamo minjane. Ne, uđe, bacim, to je to. Imamo kvatu, imamo kvatu. Dječki, ovo je vim. Ajmo, vinamo. Gađa me kula. Vidi šta mi radila, brate. Tuci sam. Možemo mojim da se ovdje. Samo tucite, dečki, ovo je lijepo, lijepo game je naš. Ajde, brzo, 10 sekundi, jama. Sam tucite. Samo tuci, sine. Zašto mene kula masakrira, brate, nije mi jasno. Zato što verovat. 15 sekundi. Mene ubije, znaš. Koliko izdržavam, matori? Ja sam sjebao uvijek. Gledaj šta radi Tristana. Ja sam mrtav. Ljubovi, nisi se trebali. Aha, on je vas pušao. Dobro, ova uzima Drake-a, to je super. Odlično. Ne, to je terrible, da te treba budu u tim fajtu da se napravi šas. Ne, ovo je Drake-a imamo. Ne mogu Barona, oni ne mogu Drake-a. Sad jedno što oni mogu je defendat. Slušaj ovo, sljedeći item, brate, koji ide s lapom, brate? Idi sad na healanje sa Death Dance-om. Death Dance ti daje i Magic Resist i armor. Death Dance. Ovo je jako lijepo bilo, jako lijepo. Ja ću opet onak ultat Kale. Guys. I ult. Kale, then we win, because she can't ult if all of you attack her too. Da vam piše šta da. Ninja vam možemo vinat, to je jako vinat. Bravo. Bravo. Da se portam se. Odlično, ovo je slovo. Možda ne znam što se to da vidite.
Okej, okay, Kayle nije u fajtu. Nije, nije me ubila. Dobre, vidimo. Ubila me, brate. Dobre, imamo, vidimo, GG. Koliko, ne mogu da pogodim sa vas sa E, šta ne radim, udaram u zid 6 puta. Dobre, pušaj, pušaj, još su dove živi. Ako se ova porta na top može endat, sam pušaj, tete. Ne mogu nam ništa. Ure te lovo, sam pušaj, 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 pušaj. Imamo i GG. Epe nju. Bravo, bre. GG. Ola, već, kako smo lijepo ovo odplayali. Jel, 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 dečki, još jedan game. Ja sam prošao. Ti si prošao svaki čas, pa sad, meni je ovo odlično. Al ovo je stvarno lijepo bilo. Znači, sad si goldić, brat. Još jedan game, ja sam gold, on je već gold. Mada sam ja već... Pazi, ja sam bio ozbiljan tank, svi kad ja uletim, brat. On je mene šipče, ja izdržavam. Na kraju bi ostao živ, nego me ova Katarina ubila, brad. Opa, dobio sam master iz ovog magfajta, opa. Ništa, dečki, svaka vam čast. E sad, imamo problem, ja sam gladan i to jako, a sad ne znam je se vama da čekat, da se ja najedem. Pa ja ne znam da li igram više, brate. Što? Pa nećeš, neješ ispasti iz golda, ne brini. Pa dobro, ajde, moramo odigrati s tom taj još jedan game za promo. Da, i onda ako hoćeš možeš otići kud hoćeš, što se mene tiče. Meni sad trebate da mi pomognete svojim, pošto ja ne mogu sam. Pa što sam prva dva podovo odmah, ali nema veze. Ajde, ću samo igramo, šta? Možeš. Ništa, odigramo ovu i onda radimo kasnije što hoćemo. Jebi ga, ako pobjedimo, pobjedimo, ne. Ali moramo try hard at ovaj game. Ja ću opet malfajta na topu. Ajde. Ali ne, kužiš. Ide nam. Kak je, ide nam. Boš? A ja ću Yasuo na vidjeti, imamo kombo dinu. Aj. Koliko imaš ovih Siriusa, Nikoliću? 4,9. Koliko imaš batovih heroja, šta je ovo, brad? Šta, kako hoćeš? Znači, ja pikam Yasuo, ako oni ne pikaju. Au, ali to je first pick, Darius, au. Ajde, pikuj debilu jedan retardirani, brad. Vidi ga. Au. Silas. Au. To je mider. To je mider, brad. Je siguran da ovaš na misi osum? Ne, idem šem. Čak, da odem na mid ili ćeš ti?
Šta? A, bano si zeda, ništa, ništa, ti si bano zeda, ništa, ništa. Šta bi ja mogo na topu, bok te. Kada pobediš game, brad? Sajla sa kantera je veliko, ne znam što ga veliko kantera. Bilo bi dobro da i on dođe na, na top, brate, znaš ako pada kao zver, brate. Bit će ti Silas. A, bit će mi Silas. Čekaj, moli Boga da Silas count, da ja countalam Silasa. Silas... Counters. Ne znam da idemo što je Suo, što, šta može, je Suo ja, brate, šta je li? A, ne znam. Velikost countera Silasa, Cassiopeia, Kata, Galio, Ryze. Mislim da Malphite ne countera. Ne, ne, on countere Malphite-a baš na jako. Zato što uzima njegov ulti, brat. Da igram Yasuo, šta pari Yasuo, brat, a? Yasuo mi. A? Uzmi, uzmi, kad ga ovaj digne, ti ulećeš, ja isto kad dignem, ti možeš da uradiš ulti. Silas je džungla, Jax je top. A moli Boga da je Jax top, ala moli Boga da je Jax top. Znači ja Jaxa counteram na najjače. Uzmi, imaš, imaš ulti, brate, kad ga ja dignem, imaš ulti kad ga digne on, brate, tako da lagano, brate. I još Svein kad ga povuče, to isto radi. Uj, sam da je Jax na topu. Ne, kao, stigla sam, a nisam. Moli Boga sad. Ajde, daj da vidim taj smite na Silas. Ajde, ajde, kurac. Evo ga, Viga Gold 4, but kako lepo izgleda, mamicu mu jebem. Lepo, lepo. Ja, brate, tek trojka, brat. Ma ja sam na oba dva gold, ako ubijenamo na oba dva sam gold, ako ne u silver, u solo duo sam gold. Daj da me briga. Odnosno, budeš bar na jednom, brate, gold. Pa već jesam. Ja sam oba, da. A ne, da bi dobio skin. Da, na bilo koje moraš biti gold. Ma čak i u TFT-u, šta je glupost. Pa brate, ja ovdje imam šanse da budem gold, brate. Pa imaš. Imaš, imaš. Ako traje hardujemo, da. Moram da igram, brate, brutalno. Moću da dobijem taj skin, brate. Ja imam već, ja već imam 6 sezona za redom, brate, Victoria skin. Ono od Morgane, fazom pa nadalje. O, lijepo, lijepo. Ja sam trebao dobiti od prošle sezone, ali sam dobio ban na 2 tjedna. Prošle godine je bila Orianna, ne? Ne, prošle godine je bio Aatrox. E, da, jeste, jeste, igrao sam baš hvala. Ja sam trebao njega dobiti, ali ne, dobio sam ban na 2 tjedna. Čekaj, taj skin ne možda se kupi, samo možda ga dobiješ. Ne, samo možeš od ovog dobiti. To je do jaja, brate, zato ti kažem, daj da odigram, da dobijem, brate, bilo bi glupo, brate. Kući. Ali ima još da se rokam, brate, da budem, brate. Dečki moj, ja mi pobijedi to. Lagano samo, brate. Kad ima turnir, znaš što, brate? Kad, za koliko ima turnir? Misliš, Clash? Da. Pa da, Clash, to. Na početku sljedeće sezone, zadnji Clash je bio prošli tjedan. Sad, par dana, da, znam. Da. Jax jungle, Silas top, mid. Da, nažalost. O, brat na brata igrate. Kako će da pada, brat, a? Nije ni svestan, brat. Kako će da pada, nije ni svestan, brat. Ko? Dom, brat. Misliš, a? Da. Pada lagano, brat. Pa, i koliko ih, a? Bacim. Ču, brat. Flash? Ma ti si u kurcu, ma ti si gotov, da. Ma gotov si. Bate slu! Ti nema slu. Jebi ga.
Plus 1. I koliko su mi skinuli, brat? Oprali mi. Bar da si bio kod kulice da gudari kule jedno dva puta, sine. Kako te navuko? Kako te navuko, govnjivko, brate? A što, najbar nisam daleko bio, ovdje sam išao. Ti ne moraš mi gaći? Da, ne, za kure sam gaći, što sam dobro. Da je ovo sila zbog sad. Pa rade, verovatno blue, ali... Nije, nije, naravno. Ne moguće. Ko je uzeo, brate, first blood? Ne. Lucian. Lucian. Da. Do jaja, brate. Šta je Silas, malo pada HP, a? Svane, kako ti se čini po gamiću? Kako ga brstam... Njemu je ostao još jedan corruption. I da. Da, 2-1, zašto da ne. Kurac, dobro si ti odigrao sad, brad. Kurac. Pazi, Johnny. Da, pazi, pazi. Tebi. Mnogo se šibate, brad. On opet ima ignite, brad. Kako opet ima ignite, nije mi jasno. A sve ko ja topim Jona, ti nisi svestan, brad. Pusti ga, Johnny, da ti se iskuči. Do jaja, brad. Ja ne mogu da živim od njih, da pojim ti se životom. Čekice, ja jedne. Pazi, Diber. Diber može top. Ne ide na top, nego se ušteko ovdje gomljivko, brad. Idi back, brate, bolje nego da te ubije. Ovo će Kenona čovjek, ne može to propustit. E, nema sila sad. Aldor pan potvina, to je lijepo. Idem, brate, neću se, neću gubim farm, brate. I on mene vina, znači imam protiv Magic Rezio. Stavio je... Nemoj da me nerviraš! Šta ja radim? Prkica, mamu ti jebe me ersku. Ja ga topim, samo tebi ga uvatio, da viš šta radim, brad. Ja tebe trebam na top. Pa znam, ali ne mogu na sve strane, mora da se, brate... Sve da ubijem ove kerove. Sad će ti dođe na top, ali mora ga pustiš da ti priđe, brate, da dođe barem do ovde, brate. A džaba to sad kad nema mana. Pa idi back, idi back, idi back, idem i ja back, pa da dođem u isto vreme, brate. Ajde. Idem i ja back. Pazi, Johnny, nemoj da se šibaš, brate. Nemoj, brate, on kad se napida, brate, to je to kraj, brate. Bukvalno to je to kraj, brad. E, gle sad ovo, brad. Ne, ubiš me zulti. Da, ali ulti dobio, ja ne vidim. Sve lepo igram pod hulom, lepo, farmam, isto farma imam koji on. Ne vidim ulti, brad. Koliko imam? 2-0? 2-0, mate.
Aj hvala Bogu, bot vijenak, bot carry-a ovaj game pod očin kurac zbog te. Aj ti luzaš taj pojeg sam. Ne znam što se biješ s njim, brad. On je level 7, ti si level 5, ne znam što mu daješ kill, brad. Vidao, brad. Sam ni vidio da je level 7, brate, jeba sam mu mama to. Ja sam tarišem kako mu ubijem, nisam vidio da ima ulti, brate. Bio bi ga, sine, znaš da nije bio level 7, da nije bio, ono je level 6 je bio, da. Pusti ga da ti priđe još, brate, da ovde negdje da dođe. Evo pokušao ono. Ne vade da igra ko pička toliko, bro. Pazi, Jax, si pao? Pa nisam pao, brate, a ne može, ima gang tamo. Pusti ga, pusti ga. Luzaš, treba. Ajde, odmah idi kroz id, ja ga ultam. Odmah idi kroz id. Aj, aj. Ajde, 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 idemo ga! Mrš kući, bre, mamo, ti jebem, bre, mrš! E, pazite nam, Jax, može, sam pušaj, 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 na bodu. Ne ide nam, Jax. Ajde, minjene, ubi. Koj, broken hitbox, brate, nema ništa. Znači, koji broken hitbox, brate? Dobro, sad beži. Beži. Okej, lik nema ni flash, ni teleport, super, ni ultok. Do jaja. Izađemo iz range, mene ultok. Do jaja. Okej, Jin, super. Problem će biti ovaj Yom, brate. Sklapajte da se ne healuje, brate. Će već početi da se healuje. I on i Jax, brad. Ajde, ovaj Silas je žedan mene. Pašće, ajde. Ne, nemam ja HP, onim, nemam mane, ne idi. Slušaj me, ne idi. Što volim da ih smajtuje, matari, znam što ko volim da ih smajta, niste ni svesni, brad. Skinem 600, brate, HP-a, brad. Au. Prefida. Mene na top, ultam je još malo. Češ da idemo da se šibamo, a? Da ga ubijemo. Ajd, ali prvo ga moram napast jedan put. Ja kad ga jedan put napadnem, možeš onda ti doći. A ja ću da letim odmah, le. Le sad. Dobro. Meni je ulta za 2 sekunde. Imamo ga. Nema kuj. Ultaj se u njega. Pa on je gore. On je brate. Dobro, imam ga ja, ne branim. Nemaj ga dirat. Veš. A ja ti velim jedno, a ti radiš drugo. A brate, ja ga ubio. Al treba i meni, ja ne mogu sad protiv njega sam. Sad mi trebaš stalno ti dolaziš, kužiš? Nije da sam toliko željan killa, nego ne mogu ga sam sad. Jerez. Koji put zluzimam, brate, njenja tabi, a? Da. Njenja tabi i šta još da skupim, brate, idem tank, a? Ajde, tankić. Ide isto kao prošli game. Da. Mora Nikolić pomoći, on ima 7-0, još nije šao back, bro. Pogledaj što on ima, bro. Ali sad će da pada, Johnny, sad kad ga dignem, to je to, ti ga ultaš, čao, zdravo. On će sad da se izloži kao da je... A ovo Sven je skoro dobio double kill. Da li mogu da ga sebnem, brate? Nemoj,
Ne moš. Neću, ne ga zajebam, brate. Ja ću uzeti Krabicu na top. Uzijaj. Ova, Jax je tu, fuck. Ne znam, ne. On će uzeti Krabu. Uzmi Krabu, nek ti pomogne Nikolić. A, nemam ja mane za fight. Niti ja mult, ja. Niti što. O, rame, tak. E, Nikolić. Ne. Već? Ma ne mogu, druži, nemam 50 farma. Dobro, bježi, on je tu. 16 puta na ganku, brate, mi je došao ganku. Baby shit on je, bukvalno. Na moji kuli me dalje dobro. Treba mi 200 golda. E, sad daj da ga vidimo, brate. Samo ga pusti da probiješ malo, brate, Johnny. Kad dođeš na mid, možeš odmah na top kad završite na midu. Treba ga maksimalno još jednom ubiti da mu ja nešto mogu napraviti. Šta ne vičeš? Što ne vičeš? Ubio me za 5 sekundi. I to 5 sekundi se računa od prvog skin koje mi je bacio down. Skice, jedna, jedan mi ti mamo ja, brate. Si u kogu ja njemu skidam, brate. Opet moraš one žuti mač uzet. Zašto se i on ne heala sad. Svi se healaju. I healuje se i on i ovaj, brate, Silas, brate. Sad ću dođem da ga ubijemo. Nemam ti amane. I Jax me ide na top. Ništa od ABK. Pa dobro da ti čuvam kulicu što da ti ruši, bro. Dobro, pazi da te ne daj, bro. Pa ne porate ja nek... Ja se odmah portam. Ak te daj, bro. Sam vići ak te daj, bro. Ičkice jedna, dođi, brate, da vidimo koliko je sati, bro. Ja sam put. Rade ovog ovde. Sad se naseš, trčkara. A ja sam portao na bot. Vidimo bili, bat. A mrš u pičku materinu, bre, kako je tako jak, brad? Upio sam mač odmah. E, sad će mi puše kurac. Mora se uradi Drake, pod hitno, brad. Koja nam treba, brad? A znam da nam treba, ali nema mašina. Tony, nema šulti. Imam. Ja ga ultim, kad dođe ajde. Liže. Vidite, ja mislim da te vidim. Dobar. A ja te čekam tu na Drake-u. Postavite ward neki, krenite da ga cepate. Idemo ga izvući on. O, izvuci ga konju debeli. Okej, okay, Jax je na top side, u meni pada kula, a mi imamo Drake-a. Ije, gledaj free kill na botu. Ajde, na mid! Na botu. Ne može, ova igra, materi. Pa nema, lako, poslije 6 gankova, lako je da ubiješ nekog, bez problema. Kad divuješ na kuli 6 puta, da te... Ovo meni pada top, o moj, ti nije. Ajde, na nima lagano. Ajde, na top. Nemam, ja bi sad ovo surendovao, bukvalno idem jednom rukom bez veze da se mi se ne igra. Ništa ne surendamo. Daj smajte to. Možete to, ja sam blizu. Škice jedne van plaze. Ultaj flash sam ispremni. Ma jo, ne znam. Jedem ti materijone. Ja krećem. Što? Ja sam promašio. Ne znam. I evo Jona, super. Ne ti si omašio ultimator. Pa znam, ne ti znam kako. Ti si omašio. Što si tu uradio? Pa što je tak brz? O jebo sam vam mater. Jeste, Johnny ruši ovo. Ti beži. Kakvi su ovi na botu i nisu nešto brate, vični brate. Ovaj lik uzao Stormrazor prvi umjesto Infinity, a lik je glup. Ala. Ala. A ništa luzano izgleda.
gde? Ne možeš ga. Ja bih volao da me napadne on, brate, da vidi koliko je sati, brate. Češ da ga se bijemo? A nemam ti ovu. Ja idem uopšte. Na gotovo idemo ovdje. Viš, primaj. Lagani, lagani pre-made, brate, mid jungle, brate. Lagani pre-made, mid jungle, 2 na 1 mid, brate, oprali me, kao majmuna. Gde si pošao, bravo, bre, ali ti ćeš da budeš isto jak, brate. Ne, neću da budem jak, brate, imam 0.9, ne, 0.9. Pa, brate, ja sam, brate, tako, ja sam tako i ona seko, brate, seko, seko, seko. Daj, ubi ga. Sam tog flasha se. Ult. Ovde su, pazi. Svi na Yona, svi na Yona! Ultaj! Odlično, imamo ga. Bravo. Tako je, tebi treba shutdown, tako je bre! Pušaj top, pušaj top, pušaj top, ovi imaju mid, ovi su na botu, pušaj top. Tako je, tebi treba bre, tako je bre. Tuć, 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 tuć. Daj mi se ga, molim vas. O, dobro, super. Nema healovanja, matari, bez healovanja. Ajde, idi back, kupi si item. Idi back, kupi si item. Tako je, tebi treba shutdown, vraćaš se bre, polako bre. Malo po malo, nikad nemoj predavat se, nikad. Ja idem sad na armor zbog Yona. Zbog koga? Yona. Si vidio kad ga dignem burazeru, nema brate se koči to brate. Još i ja. Jer sam ušao brate u... Ma dobro stvar, to je možda on sliši, mislim on će bukvalno... Dobre, možemo vinat. Pojete da mi ako njega ne stanujemo, on može 5 da ubije, bukvalno. Da. Evo, pasi, nema ultu, nema ultu. Ajmo. Nemam. Ajde, no kafe ga. Ne! Gle, budale, gdje si sjebao? Pa čekajte ga ovde! A jesno, ubi ga, bravo. Ajde, još jedan kill. Ajde, imamo ga, ima ga. Daj ga! Bravo, comeback sam lagar, ima Drake. Radi ti Drake-a. E, ali Jax je živ. Imaš ti ultu, imaš. Ja ću čuvat manu sad, da ultam Jax-a i ti ješ ga odmah ultat. Au, čekaj. Imaš windwall. Aj, brzo. Windwall nek. Ijemo ga. Bravo. Tako je bre, braćo, tako je. Johnny se vraća, brat. Malo mu treba, bre. Jebe mamu, pičku, bre. Idi na Death Dance. Imaš full crit, idi na Death Dance sad. Idi na Death Dance, pa na Frozen Mallet. Htjela sam da stavim neki lifesteal, samo sam išao da spojim blood, ma da Death Dance ću spojim. Dobre, malo. Ja idem sad tank, oni imaju jednog AP-a, a to je Niko. Zapravo, to je Jax, ne, Silas, šta je brim. Ja ultam Yona, ti ga ultaš i ubijemo ga odmah. Ma da, on pada sad, on je pušač kurca sad, brad. Ome, lijepo si sad dobio tih 5 killova. Evo mene na mi, čekaj. Ti kažem, Johnny, kad pojača, kad bude krenuo da ih seče. Idemo ovdje, idemo na bot, malo zajedno. Da, idemo na bot zajedno. Idemo oko, idemo tu okolo, gled. Aj, peći ti prvi čisto ako neko najde, da. Tako je, on je tu, ja ga ultam, sam da znaš. Čim ga vidim.
Da, da, i on je ako je samo... Ma ne, srat. Bar ono, i on je tamo, nema šta. Mmm. Evo su bot, aj bot je problemo, ne? Top. Ajde, idemo bot, ja ću ultat ovog. Ja ultam ovog Brauma. Misliš? Sad, diži. Pomozi mi! Nema šta, ja sam spao, nema šta spao. Čim ste povukli iza, ja sam već bio vrtan, neću sve. Možda ga nižem, treba ultat, trebali smo čekat. Da, i ovdje meni kaže cijeli top. Ja sam nisam očekivao da ćeš da povučiš. Pomoć, pomoć, sam sam. Trčim, kužiš, gled, ovi nisu minione ubili, da naši dođu, mene ture tuko cijelo vrijeme. Dobre, povuko se. Super. 59 tamo. Jebi ga, nemam cooldowna, više. Čekamo dva Drake-a, brad. Auuu, mountain je sad, to je super, to meni treba jako. Ne kažeš, co ne? A ide zajebno, vidiš ti šta je ovo, brad. I on im je najjači, pa onda Silas, brad. Samo ne znam kako je Silas jako. A, to šta je Silas, to sad ti dvo kažem. Bravo. Mrš kući bre, mamu ti jebem, shut down bre, mrš kući bre, jajer, ajmo gore. Imaš ulti. 20. Ali ja ako ga dignem, to je to, ja ću prvi da uletim. Hoćete ja prvi da uletim, brate, pa onda da se on istripuje da je jači od mene, kao. Nema šta ni povuku skroz. Pobjegao je, dobre. Pušio sam. O, vidim ti kako su Barona ubili. A on je jedini jak u njihovom timu. Pa ne možemo ovako da pušati. Beži, Jona je tu, Jona je tu, pazite. Dođi vamo, svi ovuda, svi ovuda. Pa nek dođe, ajde. Pičkica, nek dođe jajara, brate, kad se kuću tako, kad je ja. Upravo sam sad back, čuo sam sve. Evo ga, aha, to je ovo, ništa, nema da ultaš. A neću ga ultat. E, Lucian, ultam ga, ultam Luciana. I promašao sam opet, bravo ja. Jona je na botu. Dobre, Silas je mrtav. Ne, nije. Dolazi vam Jone, dolazi vam Jone. Imaš ga. Ja ti ne mogu pomoć, ja sam low. Ne, ljudi, samo da sam imao ulti, bre. Nemo da ti jebe mamu, brad. Loše. Ovo je jako loše. Nije loše. Je, ovaj je mrtav, da. A, to je loše. Brzo ovdje da braniš. Pa, kurac, da branim, ubit će me. Idi onda back, idi back, onda nemoj da umreš. Idi back, dok mu dođu creepovi, idi back. Idi mi ja, jem ja ulti, čuješ? Ma džaba tebi ulti kad ja nemam. Ola, da nije imao taj štit, ala. Juh, ibi. Treba nam Drake ovaj, ovaj nam treba isto Drake, da izdržavam. Ma treba nam sve jedan, sam dva nam trebaju. To meni jako puno pomaže. Pa svima pomaže, da. Istina, a si vidio koji penetration, ovaj penetration što sam ja napravio, brad. Da, znam, sad tebi treba da ide. Na shockwave skidam, brad. E, daš meni to. Ajde, požuri. Malfight. Drake. Tu sam, i ja mogu spremno. Evo ga, Jone ovdje, vidi, Jone ovdje. Evo, dolazim k tebi. To je Jack, to ništa. Nemoj da bataš ulti na njih, baću ulti samo na Jone. Ovdje. Daj ću ja dođem tamo da vidimo gdje. Ajde isprati me, isprati me. Bit svi na grupi, ne smijemo bit svi na grupi. Ajde, ulti ga! Bravo, dječki, jemo ga. Lijepo. Smijem njega bre, mamicu mu jebem jajarsku, nek ajde, nek dođe sad. Imaš, super. Ja osoba, nemoj se fight, a ova ti si mrtav. Možda ne? Pa nisam. Mi radimo Drake-a. Okej, ti si se vratio tako jako sad. Da je to strašno, bravo. Bro mali, viška na meni. Mrš! I jebi ga. Dobro, ovo je super. Gdje si pošao bre, mamo ti jebem bre, gdje si pošao bre, jajak koliko sam jak, brate. Ma dobro da si ga... Dobro da si Jona hito, bog te, ala. I ja odmah još čekam. Sviđa kako sam ga digao, Ja sam čekao da Jasova ulta završi, da ga ja još dodatno opet nokapam.
Sio kako sam ga digao, Jajarić, ja ću idem na Frozen Mallet, ali ja ću idem na Frozen Mallet. Da, idi na Frozen Mallet. I onda idi na Bloodthirster. Neću na Bloodthirster, nego ću moraš. Idem na onaj, kako zove Immortal, onaj džok. Mortal Reminder, da, da se ovaj ne heal. To sam već krenuo, spojio sam, brate, Executor Scrolling i sad ću idem ceo ovaj... Kako radi to, brate, Jim? Debil, brate. Idiota. E, ja mu još pingujem. Ja mu još pingujem, brate, da... Uzet ću ja top strašno. Farm pa reda da, znaš. Ja ću Scuttler ovog uzet. Znači, war, ja mu pingujem, debilko, glupi, retardiran i on ništa, brate. Sijem kako padaju sine, ko zverinje brate. Kakav sajlaz bre, druži gdje si pošao na koga brate, ne razumem brate. Opet onak lijepo hitaš vinama, e oni su krenuli prema barona. Ja moram da idem back, bo nam je kurat za barona brate, iskreno. Pa ne, ali gdje barona mogu nas vinat. Pa brate ne mogu baš, ali ajde. Ništa, beži kada. Treba sam. Ultam ga, ultam ga. Ultaj, ultaj! A, luzali smo. Uzeli smo, nisi win volo. Jesam, jesam. I on ne pobjeg. Ne može da se win volo njegov ulti, bacio sam win volo njegov ulti. Ma ne, od Luciana, od Luciana ult, to mislim. Ne, bacio sam na Ioneta ulti, mislim da može, ali ne može. Dobro, ma ne može on blokat, nego vidim da je Lucian ult, pa zato. Gdje ste pošli njih dvojice? E, pa sad ne, bravo, pinguim, brad. Pinguim, dva debila. Dva debila, dva imbecila. Pinguim, dva imbecila, brad. Tačno bi dobili game. Tačno bi dobili game, brad. Sad kurac. Ma dobit ćemo sad. Imam li su barone malo preći. Mislim, dobit ćemo kurac. Kurac s baronom, brad. O, hod mi 50 gulda. Daj mi jednog creepa smida, daj mi Kenon. Kako nije pao, brate, kako nije pao, kako se zove ovaj... Jon, jesmo ga dobro pogodili, brate? A, jesmo, ali ima je ostale sa sobom. Pa svakako, a ja sam digao, ti si Johnny, brate, ulto, brate, njih trojicu, samo da znaš, brate. Ne, znam. Ulto je i one, a i tu ostale. Nijem teleport da se vrati. Dobro, sam spazio da idem tebe, ne krenu. E, aj, trebaš mi. Idem. Može, može, jeste tu? Ne, nema Yasuo, alo, nema Yasuo, ne ide nikud. Evo, idem. Ja imam item, čekaj, imam što item. Što nisam išao? Mršu kurac, bre. Aj, kreni. Imam item, čekaj. Idem ja, Berk. Okay. Ja sam spreman, ja sam spreman. Al čekamo sve. Ti si mrtav otak nekako. Kako je tako brzo, heroj, leti brate, leti bre. Ajde, za koliko si tu brate, dođi vamo Johnny. Evo, nema mogu se prijeti. Za koliko lik štit ima. Evo ga, tepe ga. Nemo, oni su rešili da nas završe, brad. Koliko sam jak, ali ne može, zato što je ovaj govnar govnjivi, brad. On ima full build, pogledaj njega. On ne može izgubi health, ne da umre. Jo, žutvovao se za penta kill, ali opet ima život. Oni još ima život. Nema, ne radi ti to. Na ovu fontani ti to ne radi. Sam da bi uzao pentu, možda se zajedno... Ultaj, idiote! Ultaj! Odmah pomoć. Mrš kući bre mamo ti, a gdje si pošao bre? Drake, brzo trči, i on je mrtav. Drake. Aaaaaa.
čim porac, tek sam spri. Nema, imamo dva nuba u timu. Nećeš ti, brate, biti Goldić, koliko vidim. Ako dobijemo jedan lucky u ovaj teamfight, onda da. Tako je, Johnny je jak. Johnny, on je jak, brate, samo što ne uradimo lepo, brate, sad se pazi. Znaš što treba da uradimo? Da ih iznenadimo, brate, oni su obočekali. Počnemo da igramo od početka, brate, lepo, razumeš? Mene njih dvojica, brate, ne bi sitio na mipu, da te niko ništa već. Bukvalno im gleda njih dvojica, daj da me nakuli tri puta na šestom na rogu. Dolazite na mi, dolazite na mi, 22. Živulka, ja nemam ulti, znaš. Pa šta mi prije rekao? Ma evo i Jax i svi. Beži, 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 beži. Pa vidi, ja hoću, brate moj. Ma jebo sam ti stanove. Beži, beži Malfit, beži Malfit, beži, beži Malfit. Ne može, Johnny, pa to je to, pukli smo gleda. E, oni se biju, brate, gdje ćeš, be debilko? Znaš, daleko sam ih obukao, to je dobra stvar. A nije, kupit će zadnju kulu, ja nemam ul, to gotove. Ma dobro, može da bude tako. Ništa, evo da je sa fanologima. Ovo je on 37. Samo ih tučite, jebi ga, tučite ga, tučite ga, slobodno ga tučite, pa mora da ga bijete, jebi ga, nemoš drugačije. To, to, vidiš, možda onda sveći ne gleda. E, sad nemoj da ga bijete, vratite se na gulu, vratite se na gulu sad. E, vidiš, to nisi prvo, sad mislim vratiti sveći, možda se treba sveći sveći. Da, ova dvojica su baš... Bravo, bravo. Vratili smo ti jako, bro. Da, baš mi se vratili, bret. Koliko sam LP-a podova? Ne znaš li koliko sam LP-a podova? Podova si 18. 15. Dobro, jedan game i vraćam se u promose. To je super. Pa to bi još i bolje, već onako ti promo krenu kurcu. Pa znam, jel igramo još ili? Pa ja sad neću, malo skuliramo, možemo kasnije malo. Znači, možemo kasnije. Idem ja, jest. Ja idem, jest. Ništa dečki, onda kad budete htjeli kasnije igrat, sam recite, ja ću biti ovdje cijelo večer. Ajde, ajde. Ajde, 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 brate. Ma već, jesam. Ajde, čujemo se dečki. Ajde, ja sam tu za nekih pola sata sat možda. Može, ja sam cijelo vrijeme. Zove me Johnny, zato što...